Zabranom direktora opšte bolnice u Požarevcu dr. Srećka Bosića da se predstavnik firme Renoir DO Milica Nikolić obrati novinarima i to na njihov zahtev upriličena je konferencija za medije na ulici ispred bolničkog kruga. Hronologiju događanja i svoje viđenje svega što se je dešavalo oko zabrane snabdevanja i spremanja hrane bolesnicima opšte bolnice u Požarevcu iznala je predstavnicima medija Milica Nikolić. Prvo bih želela da naglasim da se trenutno objekat kuhinje nalazi u državini Renoara, jeste se bolnica uknjižila kao vlasnik, ali bespravno i taj slučaj je trenutno na sudu. Znači mi smo u procesu kod toga da se dokaže ko je pravi vlasnik, jer je firma Renoir DO isključivo sopstvenim sredstvima izgradila i opremila dati objekat. Tako da niko nije upadao neovlašćeno, snimali su se radnici samo kuhinje, nikako bolnice itd. itd. Drugo, ono što samo želim da istaknem, što sam jutros istakla, jeste da od momenta raskida, odnosno isteka ugovora sa određenom firmom, državna institucija svaka je dužna da do momenta raspisivanja i zaključenja tendera sklopi ugovor o saradnji. Znači, taj vakumski prostor mora biti popunjen, ali po zakonu ima pravo da to uradi samo sa jednom firmom, a to je firma koja je do sada obavljala datu delatnost za datu državnu instituciju. U našem slučaju firma Renoir DO za opštu bolnicu u Požarevcu. I ja samo tu postavljam pitanje, gde je tu pravni osnov, kako se onda sarađuje sa Crvenim krstom, ako se poštuje zakon? Jer ako se poštuje zakon, firma Renoir DO je jedina sa kojom može da se sklopi ugovor do momenta zaključenja tendera. Ko štiti interese pacijenata, ko kontroliše hranu koja stigne? Da li se sanitarna inspekcija oglasila u vezi sa tim? Drugo, nikakve dopise nismo dobili niti primili o tome da treba. Treće, ovo u vezi sa ucerom, nema nikakve veze sa istinom, gde su dokazi, ko koga ovde može da ucenjuje. I ako iko i pomenu ugovor, to je samo na osnovu pravne osnove. Ako ćemo da pričamo o zakonodavstvu i pravu, gde je onda taj ugovor koji je sporan? Kako neko svojevoljno može da izabere, e, ajde on će da mi dostavlja hranu, a predstavnik je državne institucije? Jeste, štitimo interese pacijenata, naravno samim tim kad pozivam sanitarnu inspekciju da izađe i ispita ispravnost hrane i proceduru, ali isto tako želim da zaštitim 40 zaposlenih u firmi Renoir DO koji ostaju bez posla. I tražim, evo pozivam grad Požarevac da reaguje na ovu situaciju, da se ispita istina i da se zaštite i interesi zaposlenih koji ostaju na ulici samo zato što se ne postupa u skladu sa zakonom. Mogu samo da kažem za ovo što se tender raspisati u roku od 3 dana, svi znamo da se tender ne može raspisati u roku od 3 dana. Usledila su i pitanja novina. Istina je znači da je doneta presuda, da je ugovor raskinut i da jednostavno mi više nemamo nikakav pravni osnov da isporučujemo hranu. Ali mi smo to i dalje radili dok nismo sazvali sastanak. Da, želim da napomenem da smo mi par dana isporučivali obroke bez postojanja ikakvog pravnog osnova. Onda smo pozvali direktora Bosića, da, pošto on nas nije pozvao, nego mi njega na sastanak, da ga pitamo šta ćemo dalje. Da je on odgovorio, evo kako je odgovorio, videli ste juče kako ćemo dalje, kolica nisu dopremljena, stopirano je, ugovora nigde nema, dopisa nikakvih nema, šalje se komisija koja treba nas da iseli odavde. Eto, videli ste sve kakav je odgovor. Mi nismo dobili nikakav dokument kojim se traži garancija. On ističe da je to istaknut nekoj oglasnoj tabli. Na kojoj oglasnoj tabli? U našoj firmi nije. A ja ne mogu da idem po drugim firmama i da tražim oglasne table da vidim da je poslat neki dopis ili šta.